Evo neko stoji ovdje, ti gledaš, ja ne iskočiš ovako. Ja tako probam. No. Ajde, probaj sam. Nemoj ostati. Neko je sve pomila. Ajde, probaj sam. Sve porajde. Nije. Nije baš. Ajde, probaj. Sam da tek, sam! Aj ti radi front. Ajde, nisi još bude stinjeno. Sam. Sam. Ajde, sad nam ide. Nema sad nam ide. Dobre. Dobre, Gube sam. Ne mogu da skočim. Glavu odskačim. Kao lud. Nema šanse, ne mogu da gledam, naravno. Ajde, samo radi, Okej. samo radi. Boli me, brate. Boli me kima, neću kinderan. Moram da odmaram, brate. Ja se zjebam, brate, ovako, ali sam da znam. Ajde, jedan. Ne, sad me boli, brate. Dva. Ovo ovdje me boli. Ne sad, brate. Dva. Jedan. Dva. Nisi go krenuo, kuku.